Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Radimo kako manifestovati srećne ishode svakoga dana. Zdravo svima još jednom. Dobrodošli u još jedan video. Danas ćemo razgovarati o jednoj od ključnih tema koja može značajno promeniti vaš život. Kako manifestovati srećne ishode u svakodnevnom životu koristeći tehnologije nove svesti i tehnologije duše. Svi želimo srećne ishode, bilo da je reč o poslu, odnosima, zdravlju ili financijama. Mi imamo moć da upravljamo događajima i privlačimo one ishode koje želimo. I uvek upamtite da je sve povezano sa našim svešću. Ono što imamo u svesti, to imamo u realnosti. Ako u svesti držimo negativu i nepotrebnosti, onda će se sve iz spoljašnje sredine kačiti na taj način za nas. Zato treba čistiti i dušu i svest od tih iluzionih ravni i nemojte nikada sebi govoriti da nešto ne možete, možete sve, pa tako možete i da promenite, da strukturirate svoju svest, možete da komunicirate sa svojom dušom, dakle svi možemo sve. Nikada više sebi nemojte reći da nešto ne možete. Mi nismo stvoreni da ne možemo, mi smo stvoreni da možemo. Tako nas je Bog stvorio, da sve što pomislimo, da to možemo i da ostvarimo. Šta znači manifestacija srećnih ishoda? Manifestacija nije ništa drugo nego svesno kreiranje stvarnosti. Svaki put kada usmerimo svoje misli, osjećanja i energiju prema nekom cilju, mi postavljamo temelj za njegovu realizaciju. Ključ je u tome da znamo kako usmeriti te misli i energiju ka željenom ishodu. Sa učenjem doktora Grabovoja, materializacija se ne dešava slučajno. Ona je rezultat svesnog upravljanja informacijama iz polja duše. Mi koristimo tehnologije nove svesti kako bismo prepoznali i upravljali tim informacijama na način koji vodi ka srećnim događajima. Tehnologije nove svesti, to je alat za manifestaciju. Tehnologije nove svesti su konkretne metode koje nas uče kako da pravilno koristimo informacije iz univerzuma i svoje unutrašnje znanje kako bismo postigli željene rezultate. Ove tehnologije omogućavaju vam da u svakom trenutku budete svesni informacija koje dolaze iz budućnosti i kako da ih transformišete u stvarnost koju želite. Znate šta, mi itekako na nivou svog tela osjećamo kada dolazi nešto negativno. Mi to znamo, nama je tog dana neprijatno, ne osjećamo se dobro. E, zato je potrebno da se radi sa dušom, da se razvija jasnoviđenje. Pa čekaj, ako niste jasnovidi, držite koncentraciju oko svog tela i u celokupnoj svojoj budućnosti samo vršite osvetljavanje. Da te negativne stvari ne mogu da dođu do vas, već da se osvetle i da se raspadnu u primarnu matricu Boga, a to je večna ljubav. Dakle, vi uvek možete da radite sa informacijama iz budućnosti, pa čak i tim koji su negativne i nepotrebne. I možete to sve transformisati. Naprimjer, možete koristiti određene brojčane nizove za određene ciljeve ili probleme, ali isto tako možete primeniti tehnologije usmeravanja pažnje na određeni ishod. Jer tamo gde su vam misli, tamo stvarate. A opažanje je deo svesti. Znači, ono što opažate, tamo stvarate. Znači, vi postajete aktivni kreator svoje stvarnosti umesto pasivnog posmatrača. Svaki dan je nova prilika za upravljanje događajima. Jedna od najvažnijih lekcija koje učimo kroz ove tehnologije je da svaki dan pruža novu priliku da upravljamo svojim životom. Manifestacija nije jednokratan proces, ona zahteva svakodnevno posvećivanje. Svakog jutra možete izdvojiti nekoliko minuta za fokusiranu vizualizaciju svojih ciljeva. Znači, predstavite sebi najbolje moguće rešenje. Zatvorite oči. Ako radite sa zatvorenim očima, neko radi sa otvorenim očima. I zamislite kako vaš dan teče savršeno, sa srećnim ishodima u svim segmentima, od posla do privatnih odnosa. Ova svakodnevna praksa upravljanja vašom stvarnošću s pomoć tehnologija nove svesti i tehnologija duše omogućava vam da preuzmete kontrolu nad događajima i usmerite ih ka željenom cilju. Dakle, nemojte dozvoliti da događaji
budu gospodari vašeg života. Preuzmite kontrolu na njima. Radite bilo koje tehnologije, uzmite iz učenja. Ja vidite i sami da vam u poslednjih nekoliko klipova dajem samo ono što smo već naučili. Znači sad samo to primenjujte non stop, neka to bude 2, 3, 5 sekundi u jednom satu, u sledećem satu će možda biti minut, u onom sledećem će biti 3 minuta, pa ćete doći do trenutka kada ćete odjednom imati u svesti, pa pazi, ja po ceo dan upravljam. I ovo je super, nema više nikakvih negativnih dešavanja. I zaista ćete imati dane koji teku savršeno, jer ste vi preuzeli kontrolu. Dalje, tehnologija duše je put ka skladnim ishodima. Duša je izvor sveg znanja i mogućnosti, a kroz povezivanje sa njom možemo dobiti tačne informacije o tome kako da se krećemo ka našim ciljevima. Kada radite na tome da aktivirate znanje svoje duše, ono vam daje uvid u najpozitivnije moguće ishode. Tehnologije duše nam omogućavaju najbolje i da se uvek povežemo sa vibracijom sreće i uspeha. I na taj način vi vršite manifestaciju srećnih ishoda. To je naš način materializacije. Praktična vežba za svakodnevno upravljanje. Evo jednostavne vežbe koje možete da radite svaki dan. Ujutru, pre nego što započnete dan, sedite u miru, možete zatvoriti oči i ne morate. Fokusirajte se na jedan ključni cilj koji želite da ostvarite tog dana. Koristite brojčani niz koji je povezan sa vašim ciljem, na primjer za skladne odnose, uspeh u poslu ili neki drugi cilj. Vizualizujte kako se taj cilj manifestuje u vašem životu. Osetite sreću i zadovoljstvo već sada i zadržite taj osjećaj tokom dana. I svima pošaljite sfere sreće, svemu što postoji. Sferu sreće, verujem da već svi znate kako se radi. Evo gore imate u desnom ćošku, imate i posebne klipove samo za sferu sreće. Ako ste spremni da preuzmete kontrolu nad svojim životom i počnete svakodnevno materializovati srećne ishode, pozivam vas da se dublje upoznate sa tehnologijama nove svesti, tehnologijama duše. Imate sad povoljnije obuke od 250-210 eura, imate putokaz za izlazak na put sreće, lično i poslovno, to je 250 eura. I to možete da platite karticama. Imate praksu da imate trenera koji svakodnevno radi sa vama i to je bukvalno 70 eura mesečno ili 2,7 eura po terminu. Imate opet link i sa tim linkom možete jednostavno da vidite o čemu je tu reč. Kliknete tu i imaćete ispod ovoga klipa i linkove za ove skuplje obuke. Kliknite, pogledajte. Šta tu novo ima za vas, da li to vas privlači, da li bi to vama pomoglo u životu, to morate sami da osetite na nivou svoje duše i da donesete odluku. A kad donesete odluku, onda da hoćete da idete na neku od obuka, onda se tome posvetite. Odvojite vreme, nemojte vrediti da štedite vreme na sebi. To ni slučajno nemojte raditi. Dakle, odvojite vreme, neka je to 15 minuta, neka je to pola sata, ali to je onda pola sata vaših. Jer vama recimo za ovu jednogodišnju obuku Soul Biz, vama tu ne treba puno rada na sebi. Ne, vi ćete dobijati ogromne uvide i samo ćete videti, psihološki ćete videti, ne, ja to neću, ja to ne želim. Ja hoću ovako, ovako, ovako i koristiš tehnologije, korak 1, 2, 3, dobiješ rezultat. Jer su grupe velike i onda je tu rezultanta velika i mnogo što brže dostiže. Oni koji hoće samo biznis dolaze na obuku za, samo za biznis, Soul Master. Možete se javiti na plus 3816072529 29 ili pišete na uspeh100%@gmail.com. Obuka za licencu ko želi da promeni zanimanje, ko želi da bude trajno srećan, da se oslobodi svih negativnosti, dođite na ovu obuku i to će biti najbolje uložen novac u vašem životu. To će biti novac koji ste uložili u vaš srećan život. Znaćete da ga organizujete, a znaćete da se iscelite, što ja kažem za 5 minuta. Znači, to treba znati i treba naučiti kako. Dakle, možete se prijaviti na ovu obuku na isti broj telefona, knjige, kupujete na plus 3816072529 29 29. Pošto se knjige više neće štampati, naslovi nestaju, ovo vam je isto prilika da dođete do nekih naslova koji vas možda još uvek zanimaju.
Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. Ukoliko vam je ovaj klip vredeo, podelite ga dalje, kliknite na subscribe, ostavite neki komentar, ostavite komentare šta ste vi to upravljali, kako ste upravljali, kada, koje ste tehnologije koristili i dajte da pomognemo svima drugima koji tek kreću na put toga da budu dobri upravljači i da stvore sebi srećan život. Zahvaljujem se svima što ste gledali ovaj klip i naravno podelite ga dalje, a linkove ćete imati za sve ove obuke ispod ovoga klipa.